Dobro večer, deco. Novi dan, ajde, evo, javi se, ajde, javi se. O, jebem ti čovjek. Kako mi stojiš širče? Ko seljak? Seljak je P3. Ovo... Novi dan. Došli smo ovdje, smo stali malo da se slikamo. Tu je klisura lepa. Pa ćemo da idemo u tumane, pa ćemo tamo malo da snimimo. Vada može se snima vjerojatno kad smo ispred. Tako da, sutra idemo se vozimo brodom, to će isto da snimimo. Danas idemo u tumane, jučer sam bio, smo bili na plažu iz gora sa ko Peppa Pig, brate, sam dobio bud. Tako da, evo ga, profesionalizam, lepo je. Zaboravio sam na očare, onda sam uzeo ćale, to ovaj šešir kao, bio u kolima. Pa, ko debil izgledam, ali nema veze, brate, bitno da mi ne bije sunce u mozak. Tako da ništa, vidimo se kad dođemo tamo u tumane, vjerovatno može da se snimi malo, pa se vidimo, poslije ćemo da svratimo vjerovatno neki restoran da jedemo, pa reći ću vam gdje smo sve bili, pozdrav. Evo ga Punto, mašina. Ćao, kaži čao bre. Ćao. Stali smo ovdje da ovdje se staje da se toči voda. Ima jedna česmica lepa. I tu svi staju da toče vodu. Tako da sad ćemo i da natočimo ladno, lepa vodica. Možda bude lepa. Dobar dan. Pa prospi tu i uzi drugu. I često ti daju. Putin Srbije. Nije neka poznata česnica, ali okej, okay, lepa. I ja sam lepa. Stigli smo u tumane, mala gužva ovdje, 1000 automobila ima, prate. Sad ćemo da vidimo šta se tamo dešava, šta treba se radi. Samo da možda... Ugasi ga. Možda treba da se kupi karta. Viš, opa, pa ima maramu. Si mala maramu, stigli. Ne znamo da li treba marama da sturi. Pa ja mi da treba. Pa ponesi ti, pravi neko da ponesiš. Ajde. Sad mi se piše. E, boli me dupa. Sad da možda ima unutra. Ne razmišljaš, brate, ništa. Dobro, pa sam... Abrio ima verovatno unutra šta ti. Gdje ste, deco? Nisi teo da snimam u manastiru, lepo je sve, možda neku sliku izbacim. Ali bilo mi glupo tamo da snimam one ljude dok čitaju molitvu i to gužva bila. Tako da nisam hteo da snimam. Sad idemo kroz šumu, neko brdo da vidimo neku isposnicu. Gdje je bio neki, zaboravim se kako se zove, neki svetac. Njegova isposnica je bila tu, ono tamo, kad se zamonašiš ideš gore. U ispostnicu, ne znam koliko treba sediš. Tako već ide ta priča, nemam pojma. Brate, vrućina, 12 sati, jedan koliko već ima. Sreća, pa smo u šumi, pa nije opasno, ali mnogo je uzbrda dok se stigne do gore. Tamo ću možda i da snimim nešto, ali generalno meni je glupo da snimam tamo. Ima dosta ljudi i onda bez veze malo. Ali dobro, vidimo se onda. Možda tamo, možda tek kad siđemo. Čao. Stigli smo. Sad ćemo, ima nešto kao sedne, ovdje ima i parking. Može se dođe vjerojatno i kolima. A ne, mi došli peške. Nema veze. Vidiš što, ovdje je neko sveće gori. Vjerojatno da može to da se upali. Može, može tu samo. Samo se trebaju. Važi, hvala. Tu ima nešto da se posjećamo na planini. A ima i gore. Prvo ćemo sedno, pa ćemo da gore. Lepo je. Jeste.
Boris isto pa sve će odredi kupio. Možda hoćeš. Ajde da pijemo vodu, ovu ladu. Kapetan Miši Breg. Došli smo, sad ću uđemo da vidimo šta ima. Da mi padne telefon. Rajkova pećina, decibel Rajačke pivnice, vidi koja zdrava hrana, muze vina, galerija. Možeš i ovdje da se slikaš, odi kod ovoga. Neko da ono, cikice. Gledajte što lepo. Idi tamo na most, slika, ako smeš. Gledajte kako dobar pogled. Ajde li to radi? Galerija slika. Ajde, možda možda se ući. Šta tu? Pa kao galerija slika, šta već. Da li možda se ući tu? Ne znam. Ajde, nemoj mi da ući u tu. Pa ne znam. Pa možda i smemo. Ili? Da nema niko. Nećemo onda. Uđemo. Vjerojatno da smijem. Ja, vidio. A što onda da uđemo? Pa ja uđemo šta? Ne znam da smijemo dođu, mi smo ušli. Pa ništa specijalno. Tu ima neke slike, pa ništa specijalno ne nema. Sve se dima kao što. Ninja neki, te boss. Boss kažeš? Ajmo što, da nas ne ubije neko. Ajde bre, viš da radi klima tu. Tito, uzmiš Tito, staviš malo. Da. Evo ga Tito. Da. Bilo jednom jednom dom. E, pa bilo. Muzej vina. Pa da li to radi? Da. Da, smo da se uđi tu. Možda se smije. Ne smije. Ajde tamo, bravo. Vidimo što još ima. Kad uđi tu, niko se ne čuje. Kako? Niko se ne čuje. Pa ovdje se čuje. Ne, da smo smijeli mi da dođemo ovdje. Ne znam. Trebaš mi dole da dođe. Dole? A šta, dole da vidimo što ima? Da ne je pčela što dole. Kamen je neko vidio. Da smije, sigurno. Što mislim da ima ovdje da se jede nešto? Da. Što stanemo gladni, brate.
Da ima. Patku će izjedemo. Vidite ovo što moći su kao Moskva. Ne vidite. Pariz, Rim, Istanbul, Sofija. Ima viš da nema nikoga. Vidite, ovdje ovaj vidikovac. Čekaj da vidim što još ima ovdje. Da ti piće, ali vidim ovdje. Sedi tu, ne znam sad da ćemo moći nešto da jedemo, mi smo mrtvi i gladni. Mislili smo da ćemo nešto jesti i jest ćemo patku ovdje. Izgleda nema niko vidjeti. Niko se ne pojavlja. Lepo je, ima šta da se vidi. Mislim, ima da se sedne tu. Spustim je skroz dole. Ima lepih stočića i to. Vidiš, samo nema niko. Nema ni ljudi gostiju, nema ni poslike. Vraćam se ja gore. Sad će mi da napravimo neku sličku i to možda neko i naiđe od ovih zaposlenih da nam baš da nešto da popijemo. Ako ne, najbolje smo. Ima neki frižder tu. Pa uzmeš, samo uzmeš. Što nema nikog, samo se poslušaš. Ma nema tu nikog. Došli smo ovdje u neki restoran, brate, ne radi, tamo na onaj, vidi kod Mission Break smo izjeli kurac, jer isto, brate, niko tamo nema, da nas usluži, nikog nije bilo, tražili smo nekog, nema nikog, tako da, ništa, nismo jeli, došli smo ovdje u još jedan restoran, ni ovaj ne radi, neću ni da mu dajem reklamu, ni pozitivno, ni negativno. A smo svi si ovdje, vidite kako lepo bude. Jupi, bude baš lepi tu navode. Topić. Ovi se vode sa brodić. I ovi se neki tu voze, kakog tala si se napravili kad prođe brod. Baš topić. Ajde, evo vam je smara da slikam. Čekaj malo da se idemo. Stigli smo konačno da izjedemo nešto. Evo nas u teki. Ja normalno jedem ribu, da sam u riblji restoran, a ona će da jede roštilj. Ja ne dam ja ribu, jedi svoje ćevape i pomfrit i dođe na somina. Na roštilju. Elita jela. Išao sam da omandam ovo, pa posto se javljamo. Imam i preliv tamo sa Zbeli Lukac.